Pozdrav ljudi, ovdje Vlajko, što se drma kamera. Sad sam napravio neki stalak od flaše pune vode, markera i dve gumice, pa ono, malo da promenim položaj. Obično me gledate ovdje dole. Danas će da snijamo pozdrave, znači svi vi koji ste nas zapratili na Instagramu i koji ste pisali u našim klipovima pozdrave, znači tu su se saglasili Skender i Juvi da mogu ja da komentarišem njihove klipove, ne da komentarišem klipove nego da odgovaram mjesto njihovih pozdrava, da se zahvalim. Znači, da, kao što možete vidite, ošišao sam se malo sam se podmladio, poslije ću da se obrijemo, ono, taman da budemo ono u full. Hvala vam na 46 subscribera, znači puno nam znači. Onda, šta sam tada kažem, teo sam da kažem za... Da, pozdrav za Boba Roza, pozdrav za ITZD Elite, pozdrav za Petra Kadečka, pozdrav za Igor Mijatović, dobro, to je sa potapanje brodova klip, onda idemo kod Kaće. Da, kad smo kod Kaće, da kažem da juče je bio rođendan, pa možete ono da je komentarište tamo video, ona je snimila cover, tako da ono, srećen njoj rođendan. Ja snimao je video dan pre njenog rođendana. Onda pozdrav za Akilersa, za Milan Mitić, pozdrav za Fikija, pozdrav za Stefana Munjića, pozdrav za Heroes Madić, pozdrav za Mlađu JT, pozdrav, dobro, znači to je to s ovog klipa, ja mislim. Da, jeste. Šta sam ljudi još teo da vam pričam, nešto se desilo, ali nisam siguran, da. Skender će početi da snima PUBG, tako da, ono, može i to da zapratite. Idemo ovdje da imamo komentare. Pozdrav za Armina. Pozdrav za... kako je da... Pedarčina sam najveća, izvinite, ali ono... Nije do mene, tako se nazvao. Pozdrav za Ante Mandušić. Pozdrav za J3 Lex. Dobro. Pozdrav za... Sad ću vam kažem za koga još. Pozdrav za Nikolu, pozdrav za TheKiki69, pozdrav za Luka Filipović. Da, i to bi bilo to što se tiče ovih pozdrava. Nadam se da vam se svidjelo, ono, ako želite da bude još ovakvih klipova, da se pozdravljamo. I pišite u komentare šta želite još da snijamo, pa ćemo mi to da vidimo da li nam se uklapa, da li možemo, predloge nam dajete u stvari i subscribe-ujte se naravno, lajkujte ovaj klip i vidimo se u nekom narednom klipu, do tada neki veliki pozdrav.